Dobro veče. Da krenem. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju večeras. Ovo je treća po redu iz tribine iz serije Pop kultura i društveni angažman, gde smo odlučili da istražimo koliko je pop kultura zaista angažovana u datim okolnostima, pa smo imali Baneta Loknera kao prvog gosta koji je govorio iz svoje perspektive o tome, zatim Caneta Party Breakersa koji je promovisao ujedno i ovde svoju zbirku pesama, prvu i za sada jedinu. A večeras, evo kažem, čast i zadovoljstvo mi je da imam malo i tremu, jer nema čovjek svaki put u priliku ugosti jednog anđela. Dakle, Uroš Đurić, jedna svestrana ličnost i mislim možda i najidealniji do sada sagovornik za ovu temu. U suštini slikar, to je pre svega vokacija, ali bio i muzičar, radijski voditelj, što je isto vrlo važno. Glumac, po čemu je najprepoznatljiviji. To, zapravo te nikad to nisam pitao, evo sad prilike, tako u nekim razgovorima sa ljudima koji nisu, da kažem, iz sfere umetnosti. Pa kad nešto pomenem tebe, kažem Uroš Đurić, one me onako bledo gledaju, ne znaju o čemu se radi. Ja kažem slikar Uroš Đurić i dalje ne dobijem nikakvu reakciju. I onda kažem anđeo iz filma Mi nismo anđeli. Kao da, sad znamo o kome se radi. Pa zapravo koliko ti i da li ti to ošte smeta što te ljudi poistovećuju sa tom tvojom ulogom koja jeste fantastična, ali da li ti to pravi problem ili ne? Znam da neki glumci počnu da mrze svoje uloge koje su bile izuzetne zato što ih ljudi vide kao karaktere iz filma, a ne kao osobu. Da. Pa evo, za početak da dobijem odgovor na to pitanje. Pa mnogo si tema načeo u jednom pitanju. Ne znam da li bi to moglo da se nazove sindromom podeljene ličnosti. Pre svega dobroveče, hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Ili je to, kako kažem, deo paketa slojevite ličnosti. Da li je podeljene ili slojevite. Ali ceo taj moj život se odvija uglavnom između onoga što bi se moglo nazvati običnim uličnim životom i akademskim miljeom kojom pripadam. I onda čak i kad govorim o takvim stvarima, najrađe bih volao da vam kažem kako mi to sve ide neviđeno na kurac. Ali pošto postoji taj akademski u meni, jel, koji mi brani da to izgovorim, pravite se da to niste čuli. Ali realno znamo o čemu pričam, da možemo, pošto je ipak jedna intimnija situacija, koliko god imala tu auru institucije, kulture u kojoj sedimo. Ja i kada razmišljam gotovo u tim paralelnim tokovima, jel, tog jednog običnog tipa koji se svakodnevno suočava sa najnebuloznijim životnim situacijama i onda potrebe da to sve strukturiramo u neku akademsko profilisanu misl ili stav koja će mi dati neku dozu olakšanja. Ovo je taj prvi emotivni impuls gde kažete jebote, ne mogu da se nosim sa tim, a onda dođe taj racionalni akademski koji kaže da li treba plaćati račune. I onda je to negdje između ta dva. Ja iskreno, evo, priznaću, ne volim ni jedan od svojih filmova koje sam snimao. Znači, ja da mogu, ja bih igrao u filmu i o Makaveva, ali sam se prekasno rodio. Ili Žike Pavlovića ili već nekog od tih ljudi koji su istinski razobličavali sve parametre društva u kojem su se zatekli, koje su gradili, stvarali u njemu.
I negde sam ja njihov intelektualni pobačaj koji oni, jel da, nikad nisu možda ni shvatili do kraja, ali ima nas u toj generaciji, jedan je i vaš sugrađanin Stejan Markuš, sa kojim sam se našao upravo na toj talasnoj dužini. Mi smo pre svega radili kao mladi umetnici, slikari koji su prolazili kroz razne odlike života svog vremena, negde između visoke kulture i pučke, narodne kulture i podkulture i svega onoga čime smo bili izloženi kao generacija rođena u prvoj polovini 60-ih godina. I film je bio jedna od tih stvari koja je nas intrigirala. I moram vam reći, Srđan Dragović je, kada je pisao scenarijo za taj film, ono što sam ja dobio na papiru je bilo daleko radikalnije od onoga što smo zatekli na kraju. Ali on je imao jedan veliki problem što je radio za veliku produkcijsku kuću kako je Avala još u to vreme bila. Pritom je tu bio jedan čovek, vrlo zanimljiva ličnost, koji se zvao Miša Hitler, prava producentska glava iz onog doba, koji je rekao, dobro, ovo ta sranja, to se treba se izbaci. I video je da Branka Čeperec, koja je žena montažerka, radila uglavnom sa velikim autoritetima kao što su bili studenti Praške škole, odjednom radi sa debitantom koji ne zna u kom pravcu da ode. I ja sam dugo mislio da je to patka. Na kraju mi je Srđan priznao da je jednog dana došao Vuksan Lukovac i premontirao sve što treba da biste dobili taj slatki, ljigavi film u kome ja igram tog, jel da, Anđela, tu, jel da, kultnu figuru koju sam odigrao, uz onu odvratnu muziku vampira koju ne mogu da podnesem, istina. Iako su svi odigrali sve što treba. I sad vi imate jednu situaciju, vi ćete to ili prigrliti ili ćete odbaciti. Pošto ja nisam jedan od onih koji seru tamo gde jedu, ja sam prihvatio i rekao sam, dobro, to je realno, jel da, postalo, jel da, kultni film, ali ja bi radije izabrao dečka koji je obećao da mogu. To je prvi film u kome se ja pojavljujem, ali to niko ni ne zna. Ja sam u onoj publici onih punkera, jel da, koji pljuju Berčeka i jedan od one gomile. Ako jako, jako usporite taj švenk, jel da, onda se može vidjeti moja ogromna glava, jel da, počešana kako se tu negde nalazi i među njima. Jer je to u stvari bila reakcija publike na nastup Urbane gerile, koja je bila najžešća reakcija koju su oni uključili u film, a to je bend u kome sam počeo da sviram odmah sutradan posle tog nastupa. Pošto su izbacili peglu ili bio na nekim tabletama i nije znao gde se nalazi. Bio je nepouzdan, to hoću da kažem, i onda su uzeli mene za bubnjara. Tako, to je taj život. Ja nisam muzičar, mislim, nema veze s mozgom. Ja znam da sviram neke instrumente, zaista, ali ja nisam od toga živeo, niti imam bilo kakve... Mislim, sramotno je mene nazvati muzičarem, zaista. Jednako je sramotno nazvati mi glumcem. Mislim, ja imam 15 uloga, ali to ne znači da sam glumac. Ja se ne bavim glumom. Ja sam ono što bi se reklo pojava na filmu. Ali ono što je zaista gde možete u potpunosti da se oslonite na mene, to je slikarstvo. I tu razbijam, zaista. Mislim, tu sam onaj najbolji ja. Ali to vam ne donosi naslovne stranice, to vam ne donosi popularnost, ali to je nešto gde ja plivam kao riba u vodi. Tu se osjećam potpuno fenomenalno. I drago mi je što ste došli da mogu konačno da izbacim to iz sebe. Dakle, Uroš Đurić je umetnik koji se bavi raznim disciplinama, ali suštinski Uroš Đurić je slikar, to je to. E sad, tu ima još jedna, pored slikarstva, ja bih rekao, za tebe druga ljubav, a to je radio. O, da, to mi nedostaje.
Gde je danas radio? Ti si proveo više od jedne decenije na radiju vodeći razne emisije. Ritam, sportski ritam srca, ispravimo. Ritam sportsko srce, tako da. Je, da. I posle neke razne druge. Da, 15 godina. Emisije, radio si na radiju. I ja sam radio na radiju i sećaš se, bio sam jednom i gost kad sam pričao o klasičnoj muzici. Da, to je bilo vrlo interesantno. Na tome. Bio i Blaže gost, možda zamisliš kako je to izgledalo. Znači, ja se to više nesećam. Da. E sad, gde je danas radio, mislim, u tvom životu, a i inače u našim životima? Ja uopšte više nisam ličnost koja može da odgovor na to pitanje. Ja ove godine punim 60 godina, što, mislim, ne bi trebalo predstaviti neki veći problem. Da je sve ostalo kako jeste. Ali taj život ide i ja imam utisak koji već godinama da živim u nekom tuđem snu, ne u svom snu. Ili još drastičnije, kao da sam davno umro, a ovo je sve sad neki život posle života. Dobro, naravno, ja sam isto kao i vi, inteligentan čovjek koji će se snaći i razumeti sve odlike vremena u kome se to dešava. Ali ja se zaista osjećam izmeštenim, zato što sve ono na osnovu čega sam ja uspeo da se formiram kao ličnost ili sve što sam radio u svom životu do sada prosto nestaje. Ja zaista čak u jednom trenutku mislim da će se promeniti ideja o umetnosti kako smo poznavali do sada. Znači, mi ulazimo sad u jedno polje u kome zaista postoji izvesna, ne toliko krize smisla, koliko krize ideje uopšte o tome na koji način se sve te kategorije koje smo mi već davno osmislili i klasifikovali društvo, uopšte imaju više, kako bih rekao, uporište u onome što se odvija oko nas. Možda neko drugi vidi umetnost na potpuno drugi način. Možda je nekom umetnost ili postaje umetnost sve ovo što se odvija na našim telefonima. Mislim, ja nikada nisam prisustvovao radikalnijoj promeni društvenih struktura kao, i s takvom lakoćom, pritom, kao što se odvija danas. I ja zaista uopšte ne znam više šta znači radio danas, bilo kome. A to je nešto na čemu sam ja radio do pre 14 godina i to bio sam mator čovjek i tada. I sada jako je zanimljivo doći ove godine i shvatiti da to više nema apsolutno nikakvog upliva u širi društveni kontekst. Da li iko od vas sluša radio? Evo, ja vas pitam. Znači, ja više ne slušam radio, ne znam šta bi slušao na radio. Kako? U kolima do posla, to je zanimljivo. Ja u kolima do posla slušam muziku koju sam već odabrao, pošto su mi kola iz 2005. godine, još uvijek imam onaj CD. Tako da snimam muziku na CD. Ali dobro, to, ali ja ne znam koji radio. Znači, to su... Radio za mene bio, za mene to bio stanovnik u kući. Meni su svi ti ljudi bili na gajbi. Vi kad uključite radio, vi niste sami. Žena vam je na poslu, dete u školi. Vi uključite radio 11 i slušate debatu na 92. I vi mislite da te ljude znate, da su vam oni u salonu dok vi perete sudovi i spremate ručak za danas. To je ta toplina gdje izaberete dvoje pametnih ljudi koji razglabaju bilo čemu u tom trenutku što je vama bitno ili značajno i što želite da čujete. Sama ideja da vi možete da izaberete u nizu radio stanica nekoga ko vam odgovara. To je kao kada birate društvo, kao kad birate kafanu u kojoj ćete izlaziti. Znači, nama su sve više i više suženi izbori u obilju izbora koji suštinski ne znače ništa. Znači, to je za mene kao kada odete na... Ja sad imam kabelsku televiziju sa 300 kanala. I bit ću opet onako, ne baš prost, ali oprostit ćete mi, mislim,
80. godina kad su se pojavili pornići u ovoj sredini, prvi put eksplicitno, znači ne soft, nego. I mi smo otišli to da gledamo i sad najsmešnije kada vam kažu a šta je išao si da gledaš zbog sadržaja, ali sadržaj tih filmova su bili urnebesni. Znači, vi gledate taj seks koji želite da vidite ovako onako, ali sadržaji su bili potpuno urnebesni. Znači, imate, na primjer, porno varijantu Ubistvo u Orient Expressu. Ili porno varijantu Malteškog sokola. Znači, to su filmovi koji vi zaista odgledate čuku i pa, a plus se neko i kreše. Znači, hoću vam kažem, koliko god vam to delovalo trivialno, ti filmovi su imali toplinu. I vi sada imate 20 ili 30 kablovskih porno kanala na kojima se ne odvija apsolutno ništa. Vi imate tu prostu radnju koju znate i sami kako izgleda i mislim, šta me briga, iskreno rečeno. Ovi ljudi su čak bili beskrajno duhoviti u tim. Mislim, mi smo zaista išli da toga se zabavimo. Mislim, koliko god to. To je jedan dosta radikalan oblik zabave, ali za neko ko ima 25 godina, to nije Bog zna kako teško zamisliti. E sada kada ta pornografija koja je bila jedan segment zabave sa sadržajem, prebacite u širi društveni kontekst, u stvari sve postaje pornografija. Zato što vi nemate više apsolutno ništa sem najordinarnije, najfundamentalnije zabave koje više ne znam kome je zabave. Ne znam šta je tu zabavno. I onda dođete do toga, ja sam bio jedan od, nisam bio među osnivačima, ali sam došao u trećoj godini rada na 92. I sad, ja sam proveo tamo 18 godina. Mislim, to je kao da se rodite i steknete punoletstvo. To je 18 godina jako dug period. Meni je zaista srce ostalo tamo. Mislim, 2010. godine su nas privatizovali, onda su počeli jednog po jednog da nam uručuju otkaze, da honorarcima, naravno, pre svega. Onda, cijela ta prevara oko privatizacije, imali smo neke akcije, onda su nam to isplatili. I vi sada imate nešto što se dalje zove B90. Naravno, radio su ukinuli. Prvo su radio ukinuli. I znali su zašto ukidaju radio. Jer radio je nešto što je upravo to. Vi imate, kao što sam rekao, imate živ dijalog u kući. I vi sada imate nešto što se dalje zove B92. Mislim, B92 vlasnički, jel da, nije više u našim rukama, ali on postoji, jel da, kao trademark firme. I to je neverovatno. Ja mislim da se to čak radi namerno, da se ta 92-ka izbriše od sadržaja kao što su se i porno filmovi izbrisali od sadržaja. Znači, to je jedno potpuno brisanje sadržaja na svim elementima. I sada opet dolazim od toga šta je danas radio. Ja ne znam, mislim, ja kada čujem te radio stane, ja imam neke aplikacije koje dolazi iz Amerike. I kaže, ja opuštaju super muziku. Mene to više ne radi, što se kaže. Volao sam disko klubove. Volao bi da opet mogu da izađem negde. Disko klubove isto više ne postoje. Znači, imate zabavu potpuno lišenu sadržaja. Ja sada kada idem, evo, išli smo Pančevom sada, imao sam strašnu potrebu, ja sam ovde proveo jako mnogo vremena u svom životu. Taj grad je pulsirao. Prolazim Njegoševom, čak su i zatvor zatvorili i lišili sadržaja. Da li je moguće? Nema više sadržaja ni u zatvoru. I sad mi smo zaista jedno globalno društvo problem. Ostajemo sami sa sobom. Ja sam po ceo dan sam u kući. Jeste, svira mi neko, ali nemam osjećaj da niko mi ne progovara. Ono što pričaju, mislim, ja ne mogu zaista slušati na Radio Beograd drugi program. I'm sorry, evo to. Za mene je to uvek zvučalo kao na sahrani. Znate, odemo, ne znam,
Sad sam bio na nekoliko sahrana za redom i zaista to je tačno onaj glas, ona dinamika, onaj, mislim, koliko god da su im dobri sadržaj, to je, brate mili, užas. Moraš da im dođeš sa listom, jel da ne bi popili kaznu. Jel? Mislim, mi smo puštili na 92-ci šta smo hteli, kad smo hteli. Ako treba, sećam se jedne ludačke emisije, sad sam sreo Srđana Anđelića skoro, i kaže, sine, ti možda veruješ, kaže, bila je više, ne znam ni ja, koja prilika, i on je jednu pesmu puštao kroz celu emisiju koja je trajala dve čuke. Jednu jedinu pesmu. A tad su nam baš te 2005-2006. Došli ovi iz BBC-a koji nas sad treba da nauče šta je radio, pošto mi, jel da, ne znamo. Mislim, mi smo napravili revoluciju sa radijom, u ono radio koje je potpuno izašao izvan svih okvira žanra, jel da, institucije, ali je došao BBC da nas nauči. On je čovjek bio šokiran, kaže, ja u životu nisam čuo. Ali, druže, ti u stvari, jel da, to nije za tebe, jel da, nije, znaš, to je sad, jel da, gde smo mi sada, gde je taj radio, ja pojma nemam. Ja idem sada kroz ovaj svet, bukvalno kao zblanut, gledam sve to i pitam se gde smo mi u svemu tome. Ne samo ja, nego vidim da ljudi nekako, dobro, ovi mladi, oni su super, najgore je baciti se na njih. Jer pitanje je, ja zaista ne znam kako se odvija razvoj ličnosti nekoga ko danas ima 20 godina i ko je krenuo u svoj život 2004. godine. Eti, ko danas ima 20 godina. Šta je to, na koji način, da li ja uopšte, kada pričam sa nekim 20-godišnjakom, da li mi, kada govorimo i koristimo iste termine, mislimo zaista na iste stvari? Mislim, to su radikalno drugačije iskustva. Jer čak, iako sam ja birao kroz svoj život, pravio izbore koji nisu bili isti kao izbori moga dede. I nisu bili. Ali ja sam mogao da razumem način na koji je funkcionisao telefon u njegovo doba. Zato što je telefon u moje doba i telefon u njegovo doba funkcionisao na apsolutno isti način. A od trenutka kada sam se ja rodio, 64. godine, bio je crno-beli televizor. Pa smo onda dobili prvi telefon, 72. godine, mi nismo imali ni telefon u kući. Pa smo onda imali, da, malo sam odrastao početkom 80-ih, pa smo provalili produženi kabel. Da mogu da izvučem telefon iz sobe roditelja u moju sobu, da me niko ne sluša šta pričam. To je bio mobilni. To je bilo, ne, mislim, na šta, imao sam maksimalno 7-8 metara, mogu sam šetan s njim po kući, možda je bio i duži. Onda je moja žena došla iz Amerike 96. godine i donela je telefon sa telefonskom sekretaricom koji nije imao žicu. I onda sam mogao 96. kad su Urban Dance Squad svirali u Beogradu i bila je demonstracija, mogli su ljudi da mi ostavljaju na telefonsku sekretaricu poruke gde da se nađemo vezano za demonstracije, ako ima neki problema ili nije bitno. Onda, 98. godine, sam kupio prvi kompjuter, još sam mislio da kasnim debelo. Znači sad, a televizor, da, imali smo neki televizor, to su bili ekrani 4.3, ili tako? Da. Prvi color televizor sam tek 78. godine dobio. Znači sad, vi to sve znate, da vam ne pričam, pošto... Čoveče Bože, ako ne mogu više da se nosim sa tim. Znači, nijedna stvar nije trebala. Sećam se, kupio sam kameru za 750 maraka i mislio, jao, konačno imam kameru, sad ću da snimam video radove, razbijaću. Taj format nije postojao posle 3 godine. Znači, pljunuo sam 750 jebenih maraka i sad mogu tu... Da je odnesem u muzej tamo, iako od pre samo 27. godina. Ona smena 8 koju imam još uvek može da radi, ona ne može da radi. Nema format za nju. Tako da,
Mi živimo u jedno doba velike prevare, jel da? Stalno neko tu, stalno neko pokušava nadvisi, da nadigra, da to je jedna kompetitivnost, to je taj jezivi kapitalizam od koga mi se više stvarno bljuje. Ako smo već odlučili šta su najbolji automobili, daj da ih proizvodimo malo duže, mislim. Daj malo to, znaš, ne moram stalno da učim nove fore, umorio sam se, baka se umorila. Ja jednostavno ne mogu više, majke mi mile. I sad onda gledam šta se uopšte pušta na tom radiju. Pušta se muzika od pre 40-50 godina. Ste vi normalni? Mislim, ja nisam slušao muziku 78. iz 38. Mislim, nema razloga da slušam muziku iz 38. Ja nisam nosio, pazi, sad gledam klince, nosim majice Ramones iz C&D. Ja nisam nosio majice sa likom Bennya Goodmana. Ne znam, ono... Ko to radi, mislim, šta je, znači, čak i te majice su ispražene od sadržaja, oni ni ne znaju šta su Ramonsi. I zašto bi im Ramonsi, zašto, ili gledam, sad, pošto svi mogu sve da nauče, to je zaista jedna velika prednost. Postoji tone spektakularnih devojaka koje sviraju Hendriksa, kao da je to, mislim, ono, odlazak na pijacu. S takvom lakoćem da vi ne možete verovati da se to uopšte dešava. A to su stotine devojaka sa ovim na Instagramu, kako se zove, reelovima koje razbijaju. Hoćeš manic depression, hoćeš purple haze, hoćeš ovo. Joko gledam, ne mogu verujem više šta se događa. Ali tu postoji opet jedan trik. Zašto bi ti svirala Hendriksa sa 20 godina 2024. Mislim, nije to Mozart. Zašto vi meni ne date, ako već svirate te ludačke instrumente, električne gitare, sliku o stvarnosti danas? Ja hoću da znam šta je vaš život danas. Je li moguće da ne možete da izbacite ništa suvislo što će da poremeti težu svima nama i da vam kaže, kao što umetnost meni govorila, sva ta umetnost je meni nešto govorila. Da govorila je o problemi i dramama epohi. A mi živimo neku dramu sigurno i mislim da uopšte nije naivna. Ali nemate to gde da čujete. Jel, radio je ispražen od sadržaja, nastupi tih devojaka su, iako je Hendriks suštinski ispražen od sadržaja, jer to je samo forma. Porniči su ispraćeni od sadržaja. I vi ste sada zaista u problemu, jel da, mislim, kome se obratiti, jel da? Koje knjige čitati? Gde su danas autori koji govore o ome? A ja mislim da mi zaista prolazimo kroz veliku dramu i svi ćute, jel da? Ili ja bar ne vidim neko ko govori glasnije, ne vidim ko... Ili ja sad, kad se setim, evo, odaberite bilo koju... Bilo koju godinu ili godine, evo recimo, nemam pojma, 79. Vi u 79. godini, 78. i 9. imate najnoviji, ne znam, film, imate Coppolinu Apokalipsu, imate Michael Cimina Vrata raja, imate Bertolucciovu Lunu, imate... Mislim, ne znam više nigde da se zustavim, mogu bi ja pričan danima. Imate iza ćoška Bret Easton Ellisa koji izlazi iz 82. sa prvim romanom Less Than Zero. To je sve ovde prevedeno i prikazivano. Ja kada gledam, da li baš, možda to bila nacionalna klasa, u nekom od domaćih filmova pa prolaze pored bioskopa Jadran. Pazi, bioskopi više ne postoje. Bioskopi ne postoje. Znači, meni je ortak došao iz Pariza, koji živi u Parizu cijelo svoj život, i on kaže, sine, ali ti kapiraš da ne postoji više, ostaje jedan jedini bioskop na Champs-Élysées. Jedan jedini. Od 22 koje su bila. Vi ne možete shvatiti kako je svetlo noć u Champs-Élysées, samo se ulazilo i izlazilo u bioskop. Znači, postoji samo jedan jedini. Znači, filmovi više nisu zajedničko iskustvo, jel da sve se gleda na telefon. I to jako je čudno. Jel da.
a u muzici tek 79. Pa mislim, to je bio disco, bio je punk, bilo je eksperimentalni jazz, jazz rock, bilo je, nema šta nije bilo. To je prštalo na sve strane, niste znali gde ćete pre da gledate. Sad imate Taylor Swift, dolazi ovaj, kako se zove, ovaj, onaj pirgavi, koji će vjerojatno svira pred 60. Imate Rammstein, sve to. Ja uopšte ne mogu skapiram. Mislim, ja nisam gadljiv, zaista, majke mi. Ja to ništa ne kapiram. 60, 120 hiljada ljudi na Rammsteinu. U Beogradu. Mislim, ja uopšte nemam pojma gde živim, majke mi mile. I to da su se, znači, to su sad neka kult sledbeništa u stvari, to, ja ne znam. To više, da, pa malte ne, samo što je falilo u uručenje štafete ovom baji. Jeste to karikiranje, ali istovremeno to se desilo tako naglo da ja nisam uopšte shvatio da je to otišlo toliko. Jer mene to ne uzbuđuje ni na koji način, mislim. Kako kažem, ja sam veliki fan Laibacha i razumem zašto je Laibach to što jeste. A ovo mi ništa nije jasno, majke mile. Ko Laibach isprođen od sadržaja. E sad kao, ima tu tih tekstova kao dramatika, ali meni to sve neka imitacija života. Čak i kada priča o tim stvarima koje su dramatične, ja ne vidim to, možda, ne znam. Možda sam ostario, nema pojma. Biće da je to godina proizvodnja. Godina proizvodnja. Ja bih dodao samo, mi nije jasno. Što kaže, kad sam bio mlad, bile su one sprave, tuneri, pojačala i tako da ja to ništa nisam imao. Sad kad imam 4 tunera kod kuće, nema više šta da slušam. Pa ne znam, ostaje možda 202, da kažem, koja liči na taj neki radio iz prošlosti koji je imao. Ja ne znam šta je to. Ali da, nema više šta da, nema sadržaja, sve manje i manje. Ne, sadržaj ima, ne, mi smo presrani sadržaj. Pa, to možda. Ja ne kažem da nema sadržaja. Sadržaj ima, ali pitanje je šta su ti sadržaj, šta je kvalitet tih sadržaja. Mislim, mi smo zaista preplavljeni sadržajem. Mislim, ja ne mogu kažem, to nisu sadržaj, mislim, na 300 kanala. Ja. Različiti su sadržaj. Ali... Bez sadržaja. Ali zašto ja opet, a ne verujem da je samo u pitanju sentimentalnost, radije odgledam pokojnog Milana Kovačevića i njegov karavan, a ne gledam National Geographic, jer su mi samrtno dosadni. Ali samrtno. Znači, oni imaju foru da nešto što Milan Kovačević stavi u 3 minuta, on razvuče na sat vremena. Druže, ja nemam sat vremena te gledam. Ja. Mislim, prosto, znaš, zato postoji montaža, zato postoje ljudi koji su mahiri, zato... Ne može svako da ima televiziju, pobogu. Zato su postojale nacionalne televizije, neka uredništva, postoje čitajna sistem hijerarhije. Jer vi ljudi nemate vremena, mislim. Nemam ja vremena, sine, da vrtim. Ali promenila se uloga televizije. Mi smo zaista dobili američku televiziju kao biznis. Jer sav taj National Geographic i svi ti kanali, oni su suštinski reklamni kanali. Oni reklamiraju stalno nešto, on vas kao odvede, ali vas odvede da biste vi tamo posle toga otišli i potrošili pare. A Milan Kovačević, kada vam to prikazuje, vam pokazuje zašto želi da postanete pametniji za saznanja, ne samo za prostu informaciju. Ja mislim da je ključni problem današnjice to što su se izjednačili pojam informacije i pojam informacije i saznanje nisu isto. Ja sam bio sa tim kvizašima. Oni ljudi pamte puno informacija, a oni veze nemaju sa životom. Mislim, realno. Oni su dragi momci i devojke. Mislim, zaista uvek mogu da me, što bi rekli, nadjebu i da brže odgovore od mene. To je svakako tako. Oni veze s mozgom nemaju. Oni su nule u svojim strukama. Jer da su oni nešto zaista, oni bi to pokazali tamo gde su najjači. Ja sam car u svojoj struci. Oni čak ni u svojoj struci nisu ništa. Znači, tu ipak postoji neki problem. Znači, imati informaciju i pamti informaciju, imati znanje, oni imaju saznanje. Ja imam znanje. Znači, između saznanja i znanja je zjapi ogroman
ogroman ambisija. I ja sam voleo ta vremena gde ti upravo koristiš saznanja time što ćeš povezivati stvari i povezivanjem tih saznanja ti dobiješ jednu sliku koja postaje znanje, utvrđuje se nešto, jel da, utvrđuje se toliko toga. I zapravo najsmešnije što je najsavremeniji, to je potpuno bizarno, najsavremeniji program koji vi možete da gledate je taj krš program koji se prikazuje u trezoru, koji je sniman običnom 35mm kamerom, koja je, mislim... Jumatikom. Jumatikom ili čime već. Ali to su radili ljudi koji su znali zašto to rade. Mislim, oni su imali jednu gotovo zaista prosvetiteljsku funkciju. Ovo ima isključivo reklamnu funkciju. I opet se ispostavlja da najbolji program ima RTS 3. E tamo se s vremena na vreme prikazuju toliko dobri dokumentarci da vam pamet stane. Juče smo ili prekiče moja žena i ja gledali, u ponedeljak je bio jednočasovni dokumentarac koji su Francuzi pravili o Margaret Thatcher, koji vam u sat vremena kaže sve što treba da znate o njoj, o tom periodu i o načinu na koji je jedna ličnost promenila strukturu čitave planete i napravila pandemonijum u kome živimo i dan danas. I koga god zanima, svi verovatno imate mogućnosti da izvrtite kanale kod kuće, pronađete dokumentarac o Margaret Thatcher i osjećate će se bolje. Zato što je to jedna vrsta katarze. Vi kada odgledate takav film, vi znate da postoji razlog zašto vam je loše i kada vidite sve razloge kako se gradila jedna struktura na kojoj je počeo današnji svet, kud i kamo ćete imati mogućnosti da bolje sažvaćete ovo sve što vam se događa i da uspostavite jedan stav prema tome i da znate kuda ćete posle sa tim. Srećom postoji taj Arte kanal, mislim, Francuzi i Nemci i dalje još uvijek rade ubedljivo najbolje dokumentarne filmove. I to je recimo nešto što vredi videti. Tako da, nije da nema sadržaja, nego ono što su ključi sadržaja na koje smo mi, bar ljudi od određenog profila, navikli, to je sada na marginama. Bukvalno morate da budete strpljivi i da pecate, neće vam to biti... Jer samo društvo je drugačije koncipirano. To je socijalističko društvo, kako god da je bilo sa svim svojim naopakim i ponekada krutim strukturama i modelima, je ipak imala ideju da podigne nivo celokupnog društva, ako ništa drugo, da društvo bude upućenije i prosvećenije. Tu je bilo, naravno, svakojakih iskakanja, ali generalna orijentacija društva je bila zdrava. Ovo je jedno društvo koje je potpuno fragmentirano, da ne kažem, u fraktalima. I tako fraktalno, vaša pozicija je sve više pozicija nekog ko očigledno teško dolazi do mogućnosti samoostvarenja. Mislim, ajde da to baš nazovemo takvim. Znači, čak i ako ste veoma ostvaren čovek, a velika većina vas tu jeste, svi ste zreli ljudi, vi stalno osjećate, bar ja osjećam, neku nemogućnost da tu svoju ostvarenost, što bi rekli modernim rečnikom, implementirate u nekom širem društvenom kontekstu. Vi ne znate više šta je širi društveni kontekst, sem ovog koji je trgovački. I ako niste u trgovini, ako niste u ja tebi ti meni, sad ćemo da gradimo kuće u nedogled ili ćemo da valjamo firme ili ćemo već nešto, vi ne pripadate u stvari dominantnom diskursu, što bi rekli
akademici. Da, sve je to stvar partikularne prirode sa izvesnim devijacijama. Apsolutno, da. Partikularizmi. Pa da. Na to nas je Tito upozoravao. Da. Sad, partikularizam. I taj National Geographic i mnogi drugi, ja sam gledao i na njima sjajne filmove. Znači, oni znaju da naprave i to, ali očigledno iz nekog razloga to ne rade. A drugi problem je što si ti nekada imao, recimo, 12 sati programa, sad imaš 24 sata programa na 300 različitih televizija. To treba popuniti sadržajima, to je nemoguća misija. I to dovodi do problema da se sve i svašta pojavlja na televiziji. Nivo produkcije je svakako izuzetan, ali sadržaj je ono što nedostaje. Sve talk show, samo talk show. A sada da što kaže, pređemo na našu, da kažem, onu centralnu temu koja je u stvari sve vreme i pričamo o tome, a to je umetnik i sloboda. Dakle, naročito od pojave ove takozvane korone nas je navelo to da se zapitamo šta je sloboda, gde je ta sloboda i ono što definitivno je fundamentalna sloboda među svim slobodama je sloboda misli i sloboda mišljenja zapravo i sloboda govora. Nama su u tom trenutku bile sve te slobode ukinute bez gotovo ikakvih reakcija. Bez obzira na to šta se zapravo tu dešavalo, mislim da na to nisu imali pravo. E sada, ono što je bilo isto simptomatično, oni od kojih sam bar ja lično očekivao da će se protiv toga pobuniti. Misliš na 90? Ne, mislim na 2020, 19, 20. Okay. Da. Misliš na... Okay, mislim jer ja učestvovao sam kao i tih 90-ih na tim demonstracijama gde je sve to bilo lepo. I zaista je bila fantastična atmosfera među ljudima tada i to ne može čovjek da ospori. Međutim, promene koje su sledile nisu bile zapravo ono što su mi želeli, ili tako, ali to je već neka druga priča. Ali tada su se pojavljivali ljudi, između ostalo, i ti si bio tu, koji su digli svoj glas protiv neke nepravde. A u koroni se to gotovo nije dešavalo. Recimo, George Waters je bio jedna od svetlih, da kažem, svetlih primera. Slagali se mi s njim ili ne slagali, ja ne pričam o vrednostnom smislu, pričam o tome da je čovjek razmišljao drugačije od onoga što bi rekli mainstream. Mm. A imali ste situacije da, ne znam, neka tamo devojka koja sedi u centru onog Twittera canceluje, kako se to sad zove, jednog lekara, stručnjaka, jer on priča nešto drugo što je od onoga što je zvanični narativ. Drugo, pričali smo malo pre, tada je struka bila ta na koju su se svi pozivali, pa imao si ono rečenicu, veruješ li ti u nauku, mislim, što je samo po sebi bukvalno besmislica, jer nauka nije tu da bi mi verovali u nju, onda je ona nešto drugo, a očigledno su oni i to želeli da, da predstave na taj način, ali nije bilo mogućnosti da se čovjek izrazi, ali nije bilo nešto ni želje. Pogotovo kod ovih od kojih sam ja, kažem, lično očekivao rock and roll, revolucija, pobuna, uvek kontra sistemu, bez obzira da li je to ispravno ili nije ispravno, to je potpuno nebitno, ali toga danas više nema. Naravno da ja ne očekujem da će sad jedan Bora Đorđević koji ima 70 i kusur godina da bude taj koji će da opet predvodi revoluciju neku, ali gde su oni koji sada imaju 25 ili 28 godina, koji bi trebali to da rade? Gde je umetnost u svemu tome? Zašto misliš da bi onaj čar? Ja mislim baš 70-godišnjaci treba predvodi revoluciju. Pa mislim da su malo matori za to. Pa baš za potrošeni. Njihov život misliš, da, nemaju šta da izgube. Da. Pa dobro, da. Mislim da mlad čovjek ne bi trebalo da razmišlja o tome i na taj način. Zaštitimo mlade od revolucije. Pa znaš šta? Sećam se jednog... Si imao 20-te godine. Došao mi je hrvatski prevod zabeleške starog pokvarenjaka Bukovskog. I to su zaista izvanredni eseji koje on pisao za tadašnji časopis, mislim se zvao Open City u LA.
Jedna od njih je govorila o dva ili tri eseja su mu zaista bili izuzetni. Zašto se bavila tadašnjim političkim ubistvima u Americi, gde je on tada bio okružen tom mlađom ekipom koja je počela da mu visi po gajbi. On još uvek tada radio u pošti. I slušaju ih i šta pričaju. On je generalno tip koji se gadi bilo kakvih masovnih ideja za kako bih rekao, akumulaciju masa. Međutim, imao je dve ili tri stvari koje primetio i koje su mi ostale zabeležene. A to je da je uvek lako pričati o revoluciji kad su tuđe krvave glave u pitanju. I ja često u posljednje vreme smislio sam neku idiotsku rečenicu, a to je svi su pametni za tuđi život. Znate, pošto stalno slušam kako svi, ali čak i ja sam tome sklon isto, da pametujemo tuđim životu. Svi smo pametni za tuđi život. To je neverovatno. Revolucije su gadna stvar, zaista. I onda možeš da zamisliš koliko je gadan bio život svakodnevica tih ljudi, kad su oni bukvalno morali, nisu videli nikakav drugi izlaz, sem da se ujedine, konstituišu kao društvena snaga i krenu u promene. Ja mislim da mi iz današnje perspektive, čak i nas koji nismo posebno imućni ljudi, ali imamo dovoljno, ne možemo da zamislimo iz ovog našeg komfora šta je bio život pre samo, ne znam, 70-80 godina. Realno. Šta je bio život pre antibiotika? Antibiotici su krenuli tek posle Drugog svetskog rata. A 19. vek, mi ne možemo uopšte shvatimo šta je to. Mislim, život, ponovo život bez veš mašine. Ja to ne bih mogao zamisliti. A ja se sećam kad je moja baba 60. godina prala onim saponija osjek, sapunom moje gonjive pelene ili šta je već bilo aktualno. Seća se njenih od arterioskleroze, krgavih ruku dok to radi. Ja sam išao u Vasotince, imali smo tu kuću koja nije imala kupatilo uopšte. Kupatilo nije imala. Ja se uopšte nećem kako sam se prao. To je bilo 70. godine. Kako? U Vlasinku. To je lepo. Pa da, bilo je blizu. Sećam se, idemo na Bajloniju pijecu krajem 60. godina da kupimo živu kokoš. Živu kokoš dovedeš u mali salonac na Dorćevu. Pazite, taj salonac je, to je vizija modernizma koji tek treba da dođe. Mislim, on je tu stilski, arhitektonski, a da pritom standard života još nije dobacio tamo gde su dobacili arhitekte tog doba. Samo što zamislite to kako je to život. I mi dođemo na terasu i ja kao pokušavam nekako se igram s tom kokoškom, ona ne kapira moje dobre namere. I stalno beži i histeriše, onda u jednom trenutku treba da se kuva ručak, onda dođe moj dede, jedan božanstveni leskovački trgovac koji je izgledao kao ministar spoljnih poslova engleski, kao Anthony Eden, on je uvijek izgledao besprekorno. Moj stric, koji je bio potpredsednik Srpske akademije nauke i umjetnosti, je stalno govorio, kaže, ali taj tvoj deda, to je bio otac moje majke.
Vi ne možete shvatiti kako taj čovjek izgleda, kako je on imao ponašanje. Bio sa srednjom trgovačkom školom. Taj tip je bio neviđen. I onda on dođe sa tim perorezom, i onda odfikari kokoški glavu. Onda baba raspori, naravno, kokoš izvodi svežu džigu za dete. I onda se u vanglu punu vrele vode ubaci kokoš da se ošuri, da se povadi, ali doslovce svako pero, mislim, svako. Tako izgleda život. Jel mora svako, ne daj Bože, jedno da ostane kraj, mislim, ta pera su toliko oštra, mislim da je to ćao živote ko to slučajno progutuje. Tako da sve mora da se, vi kapirate šta sve mora da se uradi u životu koji nije industrija, tako izgleda jebeni život. I onda da jedan deo se skuva, obično supu, a ovo ostalo se ubaci u rernu. To je za taj dan. Ja će doći tetka da klopa, doći će deda koji je dijabetičar, doći će ovaj. To je bilo 69. 70. Nije to tako davno. Znači, mi ne možemo da shvatimo koliko mi smo potpuno, mi smo zaboravili koliko smo privilegovani. Ej, čovječ, izvodi ovaj telefon sada pred vama i pričam sa Timom Haleyjem, mojim ortakom koji je u Louisvilleu, koji u ovom trenutku vjerojatno negde vozi, nešto nije bitno i on mene stalno zove kad vozi. Ja znam čim on zove, znači doslovno. Ta Amerika je jebote ogromna. Mislim, znaš, i onda mu je dosadno u kolima. I onda on mene vozi. Ja mu kažem, Tim, čoveče, ti kapiraš da mi kad smo gledali kao klinci 70. godina, ti u Americi i ja u Jugoslaviji, u Beogradu, zvezdane staze. Ono, kad pričaju Spock i mi nismo mogli da zamislimo da ćemo to da doživimo za života. Za života, jebate. Pazi, meni samo jedino što još nedostaje, to je ono da se dezintegrišem, pa se reintegrišem negdje u Americi, da ne moram da putujem, jebate. Nego ono, to još nismo, ali verovatno će to jednog teleport, dana. Teleport. Teleportacija, tako, izvini. I sada pričati o revoluciji i trabunjati o revolucijama koje su bile, pazite, taj Tito koga svi pljuju, jebate. Mislim, to je već sa svi kao, Tita, ti kumrovački gijak, mašin bravar i tako. On je odlučio da pokrene pokret otpora protiv Hitlera. Pazi, to je, Hitler je ovde, njegove trupe su ovde. To je nerealno. Mislim, on je neki seljak iz Kumrovca kao Fol. Jeste, u stvari. Njegov rođeni brat se zvao Dragutin. Pazi, Dragutin. Nije se zvao Domagoj. Znači, Dragutin Broz i njegov stari burazir je došao da pokrene u 49. godini. Mislim, ja sam imao 49 godina, ja se toga dobro sećam. Znači, ja s 49 godina se jebam po bosanskim gudurama. Nema šanse. I to, imam antibiotike, imam sve što treba. Taj čovjek je bio istinski hrabar čovjek. Mislim, vi ne znate da ćete dobiti taj rat. Vi ne znate da ćete dobiti taj rat. Mislim, vi idete, imate, možete računati na 5000 komunista i 12000 skojevaca. To je sve što znate da, bar deklarativno, želi da bude na vašoj strani. I vi izlazite iz tog rata kao apsolutni pobednik, koji je privukao većinu ljudi čija je regularna vojska izgubila taj rat za 12 dana. Znači, nikad vam niko ne priča u stvari tu priču, a to je jedina prava priča. Sve ovo ostalo što se događalo, rat je jeziva stvar. Jeziva stvar. To je sve nenormalno. Ti ljudi, to što su oni uradili, ja ne znam, mislim, koliko treba da im budem zahvalan za to što smo posle toga mogli da slušamo licencne ploče. Trivializujem, ali da li razumete, mislim, neko je za to iskrvario. Žestoko je. I sve te priče, znate, kada pričamo, to je... Ja nisam za
Mislim, to zaista mora da bude trenutak u kome biti ili ne biti. Zašto bi bilo ko od vas, makar i u najgoroj udobnosti, najminimalnije uopšte, jer život je tako dragocen. Mislim, vi zaista morate da ste, jer ljudi moji, mi isto zaboravimo, njih su jurili zbog političkih uverenja. Znači, njih su jurili zbog političkih uverenja. Moša Pijade je bio 20 godina u zatvoru zbog posjedovanja ilegalne štamparije. Znači, šta je osuda 20 godina života zato što si imao štampariju? Da čovjek nije metak opalio. Znači, mi razumemo uopšte koji su to bili zakoni, kakve su to bile. Njihovi životi su bili jezivi. Jezivi. I ta priča o predratnom gospodstvu, to je sve jako lepo fantazirati o tome. Ali istovremeno, Beograd je bio grad koji je u tom predratnom gospodstvu imao 6 najcrnjih nehigijenskih naselja u centru grada. Razne Jatagan male, ove male. I imam fotku na što je ličilo Čumićevo sokače u vreme kada se dizala palata Albanije. Vi ne biste verovali. Mislim, to je Čumićevo sokače, tu se sada kupuju ploče. Znači, to su bile drvene barake u samom centru, na Terazijama. Diže se ta fantastična, moderna zgrada Albanije koja zaista izgleda čudesno, a pogled na nju iz Čumićevog sokača, to tome da vam se digne kosa na glavi. To je bio Beograd. I on može još uvijek da se nađe u nekim delovima. Evo, pogledajte onaj deo, ja mislim da je onaj deo preko puta atelja 212 u Lole Ribara još uvijek izgleda tako kao kad su Nemci bili. Mislim, prošlo je tada koliko? 75. 80 godina. Isto izgleda, to su iste te uđerice, te straćare, jel da, koje su u centru jebenog grada današnjeg. Taj život je bio veoma težak, veoma težak. I mi zaista živimo blagostanje sada, što ne znači da smo deo ove politike. Hoće kažem, motivi se menjaju, jel da, postajemo razmaženi, za nas je sve ovo dragoceno. Tehnike vladavine ili tehnologije vladavine, tehnike možda ne, ali tehnologije vladavine se menjaju svakako i postaje sve obskurnije kako kod nas, tako i na planeti globalno. I sad je veliko pitanje šta iz tog jednog megakonformizma u kome svi živimo može da nastane. Jer krvavo se ratuje i dalje. I meni je meni je sve ovo što se događalo u Siriji, pre svega, 10 godina mi nismo pojma imali šta se tamo dešava. Imate neke snimke iz Alepa, imate nešto, jel da sve ovo što propaganda pusti, ali vi 10 godina suštinski ne možete da uvatite nikog ni za glavu, ni za rep. Čak i da ste najinformisaniji, to se suštinski ne dešava. Ja sam imao drugaricu koja je fantastična mađarska umetnica, zove se Rose El Hassan. Otac je Sirijac, majka Mađarica. Ona je nas još 2010. i 2011. upozoravala šta se tamo događa. Mi pojma nismo imali. Misliš, ono kao, ok, pogađate lično, pa misliš, malo možda preteruje. Da bi to ispao zaista jedan od sukoba koji su definisali čovečanstvo. Mislim, sa svim onim migracijama i sa svim tim vrlo kompleksnim situacijama koje opet ne možete da uvatite ni za glavu, ni za rep. Sećam, mi smo deca Vijetnama, da tako da zovem. Mi smo taj Vijetnam imali u kući maltene svaki dan. Iako je to bilo toliko daleko od nas i tehnike i tehnologije su bile drugačije, onda građanski rat u Libanu posle toga isto. Manje više si znao, jel, da koje su milici tu prisutne, šta je, ko je Hezbollah, ne znam, Hamas, ovo i onaj, to je rađenje svih tih pokreta, Arafat, jel da, i uloga Arapske ligi u svemu tome. Sve to manje više bilo jasno. Ovo sada je, pazite, vi pritom nemate gde da se sakrijete više na planeti od kamera, a vi nemate pojma šta se tamo događa. Vi nemate pojma ni šta se u Ukrajini događa. Mislim, ja slušam te tipove koji nešto pričaju, baljezgaju tamo na Happy-u.
povremeno je to zanimljivo zaista slušati, mada imate utisak da pričaju jednu te istu stvar već dve godine. Jako čudan rad se tu vodi i uopšte mi to iznurivanje s jedne i s druge strane već postaje zaprepašćujuće, kao da jedni i drugi čekaju da ovi ulete sa zapada. Mislim, ne znam šta se čeka, a naravno da se čeka. A zašto ovaj ne završava stvar, a imaš utisak da može, a ipak se ne znam. Mislim, tu više niko, ti ne možeš da znaš više šta se tu događa, ne možeš pojma. A ne možeš da kažeš da ti to ne određuje baš stvarnost. Mislim, naša stvarnost je, koliko god bila mirna što se toga tiče, istovremeno vi osjećate jednu vrstu neprekine neizvesnosti koja traje već jako dugo. Tako da je jedna prilično oksimoronska stvarnost, onako, u tim kontrastima. Znači, mi smo došli dotle da su i ratovi isprađeni od sadržaja, što je potpuni fenomen. Mislim, rat je najdinamičnija stvar koja se odigrava na planeti Zemlji. Mislim, nema ništa dinamičnije od rata. A šta se događa, čoveče? Bože, da, mislim, te pada donjes, te, ne znam, kako beše onaj Bahmut. Da. Te pada Bahmut iz jedne u ruke u drugu, te se vraća, te opet ovaj Bahmut, te, ne znam, onaj dole, bliže Crnom moru, više sam zaboravio, nemoj ja popak. Harkov časov jar ovo. Idi bre. Pritom je Bahmut bio, ne znam da li to znate, Bahmut je bio prestonica Slaveno-Srbije. Znači, gde god su Srbi, sine, tu je sranje. Ovo se najviše sviđa od svega. Da, ja mislim da sam zvala Slaveno-Srpska. Slaveno-Srpske, Slaveno-Srbija se zvala cela oblast, tu su došli Jovan Horvat. Pazite, a pazite ta dva imena. Srbe dovode u Ukrajinu Jovan Horvat i Jovan Albanez. Pa to je kao da vas neko zajebava. Tako to je potpuno fenomenalno. Jovan Horvat i Jovan Albanez dovode Srbe u Ukrajinu. Sad, znaš si kažeš to Albancima i Hrvatima, šta je bre? Tako, Jovan Horvat i Jovan Albanez. I Bahmut je kratko bio prestonica zato što su oni te ratove dobili, tako da je, ja mislim, Katarina II. Je ukinula posle sve te privilegije, ali jedno desete godine. Znači, Bahmut je bio zaista prestonica. I sada vi gledate, cijela ta oblast je presrana. Mislim, ti Srbi nesrećeni su se naravno utopili u većinski ruski korpus koji je posle tu došao da naseljava. Ali to je jedan fenomen da se rat odvija upravo na tom području Donjecka gde su Srbi bili apsolutna većina u jednom istorijskom trenutku. I tako da sva ta pitanja koja si postavio, to su zaista ključne pitanja današnjice. Ja na njih nemam, naravno, odgovor kao što nemaju mnogi. Mi možemo da pričamo ovako s jedne bezbedne distancije o tome kako se to strukturiše. Mi smo svi ljudi koji vole da čitaju o takvim stvarima, da razmatruju te priče, ali ja prvi put zaista ne mogu da shvatim kuda to ide, koji su ciljevi, jer mi zapravo živimo jedno vreme koje samo na prvi pogled izgleda kao vreme bez ideologije. Mi nemamo dominantnu ideologiju. Ali ja sam još pre 25 godina smatrao i napravio sam taj rad krajem 90. godina, pokrenuo se jedan projekat 98. godine koji se zvao populistički projekat, gde sam tvrdio da je populizam poslednja velika ideologija 20. veka sa kojom mi ulazimo u 21. vek. A to je upravo to, život ispražen od sadržaja. Da je populizam koji je bio oruđe nekadašnjih ideologija uspeo da ih sahrani sve i da sam se uspostavio stvari kao konačna ideologija ovog savremenog trenutka koji poznajemo. I on je vrlo vešt. Vi čak ne možete tu taj sistem da nazovete ni ekonomizam. Čak i ekonomizam je određena vrsta filozofije. Ja ovaj današnji poredak zovem trgovinskim poredkom. Doslovce, znači ne ekonomija, nego trgovina baš. Znači vi sve vreme
sa svim stvarima u svakom trenutku trgujete. I setite se, sad se vratimo u Novi Zavet. Šta je prva stvar koju radi Hrist kada uješe u Jerusalim, na Magarcu? Odlazi do hrama, jer hram ipak predstavlja instituciju ideje, i razjebava u stvari tezge. Jebote, ništa nismo naučili. I to je fenomenalna priča. Mi smo sada u jednom potpunom jedan kroatizam, jednom ovlašću, ili da ne kažem svevlašću trgovaca. Zaista, mislim, se trguje na apsolutno svim nivoima, a sve zarad privilegovanog statusa. Danas je jedini cilj bilo koga koji se bavi bilo čime da stekne privilegovan status, zato što mu on donosi određene beneficije, određene koristi. I tu zaista ne postoji apsolutno više nikakva dublja ideja o društvenoj strukturi i hijerarhiji. Tako ja vidim stvari danas. Da li sam pravo, ne znam, ali tako meni sve to izgleda. Tako da, revolucija, ako je bude uopšte, pitanje je da li će biti revolucija, to će biti jedan ogroman revolt svih onih koji, na čijoj će se grbači to lomiti. U jednom trenutku će ovaj deo takozvanih uspešnih postati jedna tolika manjina da će bukvalno biti pregaženi gore nego u Francuskoj revoluciji. Mislim da će to biti stampedo bezgaćana. Samo će se drugačije zvati, neće se zvati Sanski Loti, ali imamo gaće, sva sreća, imamo i više od toga. Ali ono što mi gubimo, gubimo dostojanstvo. Zaista, mislim da se većina nas oseća kao da smo izgubili jedan deo svog dostojanstva u svemu ovom. Nije tako strašno. Mislim, moram priznati da su vrlo vešti. Daju vam gomile sitnih zadovoljstava koje vas čine ipak, znate, funkcionalni. Da, makar za sebe. Čovjek kaže, pa dobro, sad ajde ovako, ali ipak život je koliko toliko pristojan. I kad mi kaže ovo liči na 90-te, ne, ovo uopšte ne liči, ne, 90-te su zaista bile dno dna. Ja strašni život u životu nisam živio. Ali ovo je interesantno vreme. Ovo vreme treba zaista, treba ga odnegovati, iskreno rečeno. Nešto tu, da li to nestaje jedna epoha, rađa se neka druga, ne znam, jako je zanimljivo. Mene ovo podsjeća u stvari na Fenda Sjekla koji je zakasnio, kao da je ovo kraj 19. veka, pa se ulazi, pa znate, kada gledate te snimke, pa vidite, na primer, kulturne domete početka 20. veka, pa vidite taj kubizam tog Picassa, pa ne možete verovati da to postoji. Onda pogledate na što je ličio život običnih ljudi, onda shvatite, jer ja se dugo pitao zašto je moj deda, koji je bio dete sa sela iz Velike Pisanice, koga je njegov otac doveo u Irig da izuči šnajderski zanat kod Mađare. A Irig je bio veliki srpski centar u to vreme u Sremu. I on je prvo otišao za Zagreb, tamo mu se nije dopalo, pa za Budimpeštu. I onda je otišao taj klinac pre Prvog svetskog rata. Otišao za Berlin, pošto je govorio nemački jednako ko srpski i mađarski. I onda je iz Berlina otišao za London. Josip Đurić u London. I oni su iz Londona trebali da odu za Južnu Ameriku. On je bio dečko socijalista pre Prvog svjetskog rata i verovao je u republičko uređenje i verovao je da su te države u Južnoj Americi sloboda, mislim, prava pravca, ono, narodne države, narodne republike. Jer u to vreme vi niste imali, mi, sem Francuske i Švajcarske, koja je jedna dosta čudna mešavina,
sve ostale države su bile feudalnog karaktera do 1914. godine. Znači, sve su bile monarhije. Cela Evropa, bile su jebene monarhije. Samo kad pogledate parade, oni su svi tamo s nekim krestama, paunovim perim šlemovima, to ne možeš da veruješ, a tu ti je kubizam istovremeno. Znači, imate najradikalnije tendencije u kulturi i rađenje filma, a ova vladajuća garnitura, oni svi izgledaju neke krinoline. To je ludilo na što liči taj svet, zaista. Taj svet tada vladajućih i bogatih. Tako da ti kontrasti, mislim da se sada dešava. Ja ovo vreme danas zovem rokoko. Mene se ovo podsjeća na rokoko. Kada vi mislite da od baroka može da se ide samo dalje, a onda se barok bukvalno se surva u rokoko, koji je jedna od najvećih gluposti u istoriji slikarstva, zaista. Mislim, koliko god da je zanimljiv, jeste bio tehničko-tehnološki napredak na neki način, ali sadržajno, rokoko, mislim, meni je to negledljivo, zaista. To je idiotluk. A vi vidite, znači, čak i u tome da postoji problem. Znači, neki problem postoji, tako i danas. Neki problem postoji, vidjet ćemo šta donosi sutra. Znaš kako kažu, teška vremena rađaju jake ljudi prave dobra vremena, a dobra vremena prave slabe ljude i tako idemo u krug. Ja mislim da je to... Da, ajde malo da relaksiramo ovu priču, pa da nam svaki sistem tako ima svoju grešku koja na kraju taj sistem negde i ruši. Jedna zanimljiva priča koju nisam sigurno koliko ljudi ovde znaju je priča o Mišku u Furišku. A, Mišku u Furišku. Koji je uspeo da se ufure na svaki koncert po Evropi bez karte i čak ne samo to, nego da se slika sa zvezdama koje su na tim koncertima nastupali. Ne, Mišku u Furišku je neviđena priča. Ajde za kraj i da čujemo to. Underground legenda. Ja od malih nogu zaista, ja volim ovo društvo. Ja mislim da sada kada se obrne neki pun krug, čovječe, ja volim Srbe, majke mi mile. Srbiju možda i ne, ali Srbe volim. Jer oni su napravili jednu zajednicu u kojoj ne postoji... u kojoj ne postoji klasna hijerarhija. Mi smo društvo socijalnih razlika. Znači, razlikujemo se po imetku. Ali među Srbima još uvijek svako može svakom da kaže ono što misli, ne razmišljajući o posledicama. I to je nešto što gotovo ne možete da vidite nigde u svetu. Verujte mi na reč. Nigde u svetu. Ta vrsta slobode koja ovde postoji, shvatio sam tokom godina, ne može se novcem kupiti. Ovo je, šta god mi mislili o sebi, a mislimo o sebi svašta i vrlo umemo da budemo gorki i sve, ali neverovatna je ta srpska kultura koja je dobacila dalje nego što će srpska država ikada uspeti. I znači, ako vi imate odlike svog postojanja i to visoko profilisane odlike, građenje trajnih vrednosti, u to vreme su to pre svega. Bila je crkva, ali za to isto treba para ili biblioteke. Znači, ako vi zahvatate od Trsta do Đera, od Đera idete gore, severoistok Mađarske, do Jegre, pa onda dođete... Do Bahmuta. I do Bahmuta. E, vi znate da su postojali srpski husarski odredi u Rusiji. Konjički pukovi srpski su postojali čitavih 70 godina. I to u ono vreme, pošto su nas učili samo istoriju države, a ne istoriju naroda, misli, a srpska država, pa suzelijemo nad srpskom državom. Kad će Srbija opet da se uspostavi?
pa se uspostavi tamo negde, jel da, gde je Austriji trebala, jel da. Pa mi poverujemo da je to sva Srbija, jel da. Ja stojim 2007. u Beloj crkvi i gledam zvonik Belocrkonske pravoslavne crkve, na njoj piše 1808. Jel. I vi vidite taj ludački barok, jel da, onako malo zakasnali. Znate kako bogatstvo je samo u krovu tog zvonika. Za to je potrebno ozbiljno znanje. I ne samo to, za to je potreban i ozbiljan novac. To znači da tu živi neka moćna zajednica. A ovi siroti svinjari koji su tu došli, biju krvave bitke, zaista, koji su došli kao sirotinje iz Crne Gore, jer ko je čitao Cviće, znači da je ta Šumadija bila u suštini potpuno jedna pustoš, u kojoj su se doselili ljudi iz Hercegovine i Crne Gore i došli sa svojom brđanskom kulturom u područje koje je kao Toskana u Italiji. I oni dan danas žive na tom području posle 200 godina kao gorštaci. Ne pričam za gradove, nego po selima ako idete tamo od Valjeva, Nagore, to je neverovatno. Mislim, oni dan danas sade krompir i kolju jaganjce na tlu koje može šta god hoćeš da ti stvori. To je neverovatno. Mislim, to je prosto tako. Mislim, njih nije dočekao niko ni sa kakvim znanjima i oni ta svoja znanja prenose skoro na kola kako to ide. Teško se to uspostavljaju. Međutim, ovde, evo ovde smo u Banatu, je li tako? Čovječe Boži, mislim, to, kad odeš i vidiš manastir Bezdin u Rumuniji, a to je 16. vek, i ti kažeš, evo te, to je neka Turska, onda pomisliš, prva štampana knjiga u Beogradu, prva. Nije štampana ni na mađarskom koji su je držali, Mađari su držali Beograd, jel? Niti otomani koji su u tom trenutku držali Beograd. Prva štampana knjiga je štampana na jebenom srpskom jeziku na ćirilici. A ko je štampao? Štampao je Trojan Gundović iz Dubrovnika. Znači, Dubrovčanin 1550. godine štampa na ćirilici, prvi štampani, znači, prva knjiga ikad štampana u Beogradu je Četvoro evanđelje, Beogradsko Četvoro evanđelje. I ja je prošle godine nađem u riznici Srpske pravoslavne crkve Primorske eparhije u Šibeniku. Znači, ona je u ono vreme stigla do Šibenika. Znači, vi ste u Šibeniku, vi ste u Bezdinu, koja je sada u Rumuniji, vi ste u Jegri, vi ste u Trstu, vi ste u Đeru, koji je bliže Beču nego Beogradu, vi ste u Solunu, vi imate fenomenalnu braću Pepiće, Nikolu i Dimitriju, koji su držali kao vlastelini pod Turcima Kratovo, to je danas u Makedoniji. Oni se prezivaju Pepići. Znači, nisu ni Pepiski, ni Pepovi, nego su Pepići. I sada vi kad pričate o tome, kaže, evo ga, ovi srpski nacionaliste. Ne, radi se o kulturi. Jer to je kultura koja ne izbrisiva. A mi smo potpuno izgubili, nažalost, kontakt sa dometima sobstvene kulture. A dometi naše kulture su dometi našeg naroda. I Srbi su uvek ispred Srbije. To jedno mora da se shvati, pobogu. Nema Srbije bez Srba. Ako hoćete da imate Srbiju, pa morate da imate Srbe. Ako želite da imate Srbe, ti Srbi moraju da znaju ko su. Mislim, moraju da znaju ko su. I to je to. Mislim, za mene je to... Ja ne vidim kako to može da bude u bilo kakvoj koliziji sa bilo čime. Znači, meni cela ta ekipa nacionalne desnice se gadi, jer to su ljudi koji su profesionalni Srbi, a nisu ni Srbi, oni sami ljudi ne znaju šta su oni. Znaju tri stvari u životu. Znaju za Kosovo, znaju za prvi srpski ustanak i prvi svjetski rat. To je sve što znaju. To su tri čuvena punkta svakog srpskog nacionalista. Druže moj, ali ti ne znaš da su, recimo,
transilvansku eparhiju koja danas pripada Rumunskoj pravoslavnoj crkvi osnovali Srbi. To čak i Rumuni priznaju. U sred Transilvanije, u okolini Brašova. Znači, ja ne znam više, mi zaista bi trebali ponovo da se pozabavimo sobom i da kažemo, ja ne mogu više da slušam tu priču 500 godina pod Turcima. And so, Poljska je bila 200 godina pod Rusima, Nemcima i Austrijom, pa niko ne plače, jo, bili smo 200 godina. Znači, šta sad treba da odbacimo, pošto u to vreme je bio i Mickiewicz, i Henrik Sienkiewicz, i Chopin. Oni su sve vreme, jel da, pravili ta čuda koja su obeležila svetsku kulturu, a da Poljska nije postojala kao država. Znači, jednom zaista treba da se izađe... Imali smo i mi te ljude. Da, imali smo i mi te ljude. Taj Dosite je bio u Londonu, čoveče, isto kao ovaj moj Josip Đurić. Šta bre, u 18. veku. Mislim da su nam perspektive... Na Miška. Znači, a, Miško, da. Zašto je Miško bitan u cele te priče? Radio sam rad ovako. Uradio sam ove godine prvi put Sito u životu i cijela ta serija se zove Zlatna serija, ali štampa na zlatnom papiru. Samo crnom bojom, crna na zlatnom. I to prikazu, vidite Jimi Hendrixa u onom najlepšem njegovom trenutku, neka 68. godina. To je onaj njegov komplet, jel da, onako malo kao od zlata, jel da. Pored njega Mitch Mitchell. Znači, Hendrix i Mitch Mitchell u nekoj prostoriji, onako čudesni, jel da, vanvremenski potpuno. Jedan lep momak sa desne strane, ovako, ima brčiće, super, onako, divan, beo, dečko, to je Miško u Furiškoj. Znači, Hendrix i Mitch Mitchell i Miško u Furiškoj. I sad, čekaj, taj Hendrix je postojao na svetskoj globalnoj sceni svega 3-4 godine i obeležio, mislim, čovečanstvo. Mi dan danas pričamo o njemu više od pola veka kasnije i tu je, brate, Miško u Furiškoj. Ti ako kažeš, ko je Miško u Furiškoj? Miško u Furiškoj je jedan beogradski klipeta, onako, čovjek bi rekao gotovo i džiber. Ali tadašnji džiber je znao ko je Hendrix. Današnji džiber je ne znao ništa. I Miško, jedan čaroban tip, koji je navato Hendrixa, kako to ide sa tim Srbima, to je ludilo. On ima neku tetku koja je gastos u Švedskoj. I njegov buraze se naravno adaptirao, naučio švedski i našao neki posao na Radio Stockholm. I Miško došao kod njih na leto, i Burazir mu kaže, ima neki koncert, Jimi Hendrix Experience. I kaže, znam, pa kupio sam ploču, izašla je u izdanju RTB-a, Are You Experienced, kao taman. Kao super, jelate, da. I odu oni na Hendrixov koncert, pošto ima radijski pas, imao je mogućnost da uradi intervju sa Jimmy-em. I tako njegov Burazir radi taj intervju, a ovaj se namontira. Znaš kako se namontira? Ma neviđeno je. I ovako stoji, Hendrix gleda ovde i gleda u njegov Burazir, a Miško gleda u neku daljinu i večnost. Mislim, totalno ludilo. Sad zamisli, on to ima, to je njemu kućna fotka. Mislim, ja sam mu rekao, daj mi ovo da skeniram. Mislim, ovo je sva priča o nama. Mislim, jel ti si taj? On je došao na otvaranje, on sad ima 76 godina. U top je form, ima neku ribu kubanku, pa je pola godine u Santiago. Mislim, to je jedna vidra, sećam, pre neku godinu idemo svi kao na neku žurku i kao dođe oni bumbari, kao nemaš suđi. Mi svi kao dobro, brate, nemaš suđi, kao je sve. Nije prošlo 5 minuta, a mi vidimo Miška tamo, već i unutra, džuska s nekim ribama. Da, to je Hendrixa, ne samo da je on došao da se slikuje.
Jel tako? To ne znam. Pa da, ti znaš Miška, pa naravno. Milan Antić je jedno čuo. Znači, to je tip. I vi ste svi gledali... Pa da. Vi ste svi gledali Bonnie M. Znate za Bonnie M. I oni su imali veliku evropsku turneju. Miško bio lepuška s dečko. I ona Liz Mitchell, ona glavna pevačica, njega povede na turneju da joj bude frajer na turneji. Ono ko grupi. Ko što ovi frajeri imaju grupe, tako on bio muška grupi za Liz Mitchell, da je ne bi smarali po Evropi razni. Ona je pored sebe imala Miška koji je obavljao sav potreban posao da odbije sve ovi, sve koji navale još. Da žena posle umora nastupa je nađe u jednom prijatnom okruženju. Tako da, imam fotku i tu, isto njega i Liz Mitchell, mislim, taj je to. To je potpuno jedna, kako bih rekao, znate, kada se tendencije jednog društva i to, te elite, te ponekad visokoparne elite, prebace na taj najordinarniji, najbanalniji, svakodnevni nivo, onda se može reći da je ta zajednica uspela zaista. Jer taj Miško u Furiško je bio jedan tip moderne orijentacije. On i dan danas ne preterano školovan čovek, ali vi ćete njega videti na svim glavnim događajima koji se tiču kulture, umetnosti ili nekih partija, društvenih događanja. On je jedno živo tkivo jednog vremena u kome je zaista, čak i na tom nivou, sublimisao sve ono što su elite želele za sebe. Mislim da je to jedno pokazati zdravlje jednog društva. Znači, nama treba što više Miška u Furiška. A to može jedino zaista ako se predamo jednoj, kako bih rekao, substancijalnoj, a ne formalnoj prosvećenosti. Mi danas imamo sigurno daleko više obrazovanih ljudi nego što smo ikada imali, ali ja primećujem da im nedostaje prosvećenosti. To je sad jedan poseban problem. Ali, Bože moj, ko zna šta donosi sutra. Hvala. Dakle, dame i gospode, bio je to Uroš Đurić. Molim se jedan aplauz. Hvala. Hvala, najskrenije. A ako neko želi nešto da pita, sad je prilika i ko zna kad. Uroše, ajde, koji su, pošto ste bili futbolski analitičar, šta predviđate sad na Euro? Pa nikad neizvesnije. Prvo ima ih 24. A misliš za našu reprezentaciju? Ajde, za to ovo i po Francijsku. Pazi, postoje dva velika problema. Prvi je tradicija koja nam ne ide na ruku. Drugi je što to zaista nije prva klasa kvalitete koju imamo. Mislim, to su momci koji su uspešni, koji igraju u odličnim klubovima, ali oni nisu nosioci igre gotovo nigde. Međutim, uvijek postoji to jedno međutim. Postoje... Radomir Antić je jednu, rekao, fenomenalnu stvar koja može da se odnosi na sve pore naše društva. Radomir Antić je posle onog kolapsa u Južnoj Africi rekao, kad je pokušao da priča o tome kakve on probleme generalno ima u koncepciji i radu sa svima njima. I on kaže, Srbi ne voli da je inferioran. On ne voli da ga bilo ko dovodi u inferioran položaj. I to je jedna interesantna činjenica o nama. Ono što budi nadu, to je da su ti ljudi svi na jedan vrlo zanimljiv način tašti. To im se obilo o glavu u Kataru, očigledno. Međutim, mislim da ne žele ovaj put da se ponize toliko.
Pixi je isto veoma taš čovjek. I veliko je pitanje sa njima, oni zaista ako imaju dan mogu pobediti bilo koga, međutim problem je što to treba raditi u kontinuitetu. I tu su Hrvati u odnosu na nas zaista svetska klasa, iako dolazimo iz iste škole, realno. To je opet pitanje uspostavljanja i društva i tog nacionalnog elementa koji je kod njih jači. Oni se osjećaju kao pobednici, nije bitno da li su, nego se oni osjećaju kao pobednici posle svih tih ratova. Oni su na neviđenom ego tripu sada. To se vidi, da, oni nemaju drugu kohezivni faktor od nas. Jer se oni stalno nama dokazuju. Ja gledam kada čitam na 92-ci komentare ispod vesti koje se tiču fudbala u Hrvatskoj, uglavnom 80% komentara su Hrvati o samima sebi, a da čitaju Srbi. To je meni fenomenalno. Znači, jedini ih mi razumemo, ne? Mislim, niko Italijana to neće da čita ili Austrijanaca, ipak smo istorodni, jel da, šta god ko misli. I sa nama će biti zanimljivo. Mislim, jako mislim da nikad nije bilo teže predvideti. Sve će zavisiti od toga kako se počne. Ako budu staloženi u prvoj utakmici protiv Engleske i ne jure neki spektakularan rezultat i probaju prosto da odbrane ono što... Ako uspeju da učine a mogu to da učine utakmicu negledljivom. To je jedina njihova suštinska šansa da se posle na Slovencima malo dignu i onda na Dancima da pokaže šta umeju. Znači, njihova, ja da sam selektor, ja bih im rekao uništite svaki pojam o utakmici danas. Je to vaša jedina šansa. Jer ne možeš ti da se juriš sa Filom Fodenom, ne možeš da se juriš sa ovim momkom iz Reala, ovim Bellinghamom, kako se zove. To su munje, mislim, ti momci, znaš, njima može se desi kiks, ali ako probaš, mislim, ja gledam sad, čak i protiv, ljudi nisu primetili jednu stvar, mi smo pobedili Švedsku 3-0. A Šveđani su nama uputili 28 šuteva na gol, ili 24. To je, bre, nenormalno. Znači, to je toliko nerealno da ti njima dopustiš. Znači, da je bila bilo koja ozbiljnija reprezentacija tu, mislim, nama bi bila puna mreža do vrha. Sjeti se samo kako su igrali Manchester City i Zvezda prošle jeseni. Znači, čoveče, znači, ono, samo je bilo pitanje kad će. Jer su oni imali u prvom poluvremenu preko 20 šuteva na gol Zvezdi. Ti ako staneš i kažeš, pitaš se da li to uopšte je kako to moguće u jednoj igri. A mi smo poveli 1-0. To je ono što je najgenijalnije. Mi smo imali jedan napad, jer to se baš uzimalo kad su gradili statistiku na Eurosportu. Sećam se, to je bilo ono kao trenutak, kao komedije, jel da, ono, teatar apsurda. I prikazali su statistiku Manchester City-a i statistiku Zvezde. I ovde je bila kao 20 i nešto, šute na gol, ovo, posed lopte, ne znam, 89%. Ono, 89-11%, nešto nenormalno. A rezultat 0-1. Zato što je iz tog jednog jedinog napada Zvezda dala gol. Naravno, razvalili su nas drugom poluvremenu. Tako da, jel da, treba biti realan i igrati takmičarski. Mislim da su Hrvati to naučili, da njih nije stid da odigraju potpuno bljutavu i odvratnu utakmicu kao protiv Brazila i da ih prođu na penale. I da slave kao da su ne znam šta uradili. Ali su ih naterali da izgube. Jer su ovi postojali sve nervozni. Uopšte nije u pitanju ko su bolji fudbaleri. Znači, uopšte, mislim, realnost Brazila je ono što je pokazala protiv nas. Pregazili su nas ko plitak potak. Ja sam tada u Danasu, pitali su me, svi su nešto najavili, jao, bit će ovo,
Moja izjava u danasu je bila pregazićen skupitak potok, bukvalno tako. Rekao sam rezultat će biti 2-0 za Brazil i rekao sam golove će dati Richarlison i Vinicius Junior. Ispostavio se da je Richarlison dao 2 gola, sve ostalo sam pogodio, ali taj drugi gol Richarlisona je nabacio mu je loptu Vinicius, tako da je bio asistent. Ako poznaješ fudbal, ako ti je jasno šta se događa, za mene to bilo jasno kao dan. I onda su mi svi zvali, jo, od jednom hiljade medija, kao kako si znao, kako ti si, ne znam, magije. Ne, ja čitam, gledam i upoređujem i stvaram neku sliku o mogućnostima, vidim na šta tripuju ovi naši, vidim šta se realno događa. Znaš li ti Brazilcima kažeš, javno, i to naravno dođe do njih, dajte na Brazil da se igramo. Znaš, i oni kažu, majke ti je. Evo. I izašli su da nas ponize, zaista, jer su dobili te, kao sad ćemo mi sa vama. A sa Hrvatima, kad je već bilo na ispadanje, znaš, to je druga vrsta pritiska, jedno je to u grupi, a ovo je već bilo nešto, i pazi, mislim, bilo je vrlo blizu da ih sahrane, ali ovi su, znači, mi moramo, znaš, jer ti kada postaviš stvari realno, moguće je izvući pozitivan rezultat. Ali postoji, nemoj, znači, budi svestan toga šta realno možeš. Kod nas uvijek isto, imamo snage za 60 minuta, za 90 nikad. To je tako i uvijek bilo. Onda nemoj da se nadmećeš, nego razvuci to, probaj da budeš pametniji. Znaš. Za cijel moj život, od 74. godine, kad pratim fudbal, na svetskim i bilo kakvim onda prvenstvima, pa do danas, znači to je koliko pola veka, mi smo dobili na takmičenjima, znači ne pričam u ovom, kako se zove, u kvalifikacionim ciklusima, nego na takmičenjima od 74, znači za pola veka, za 50 godina, samo dve reprezentacije, i to jedva, iz prve kategorije. Samo dve. Jedna je bila Španija 90. 2-1 na jedvite jade. Potpuno ingeniozno, znači oni su izjednačili ljudi bili. Znači na produžetke. I Nemce 1-0, setite se, onaj idiot Vidić je uspeo da skrivi penal. I jedan im je gol, čak čini mi se i poništen zbog da li je ofsajden, nije bitno. Na jedvite jade. Znači to su jedine naše dve pobede nad A selekcijama sveta. Sve ostalo su bili porazi, znači nema se lažemo. Da li uz pomoć sudija, nije bitno, nemaš autoritet ni pred sudijama, znači. Mi nismo jedan Honduras mogli da dobijemo na razliku, projektovanu razliku koja nam je trebala. Nego je morao da uđe Šele, taj genije Pape Sušići, kojom je celog života slušam bajke, a gledao sam ga, mislim, njega su te iste godine ponizili, Anderlecht je taj Sarajevo napunio, dali su im 5 golova za 25 minuta. Na svaki 5 minuta gol. Tu čuvenu half liniju Ferhatović, Hadžibegić i Jozić. Ti ako gledaš, ste vi normalni, evo. I to vam je reprezentativna half linija. Znači, oni su ih odvalili, ono, kako se to kaže, odučili ih od futbala, evo da. Šampiona Jugoslavije. Za 25 minuta. I ovi dalje pričaju bajke Pitari, kao, joj, Pape, naš najveći se. Alo, bre, evo. I morao je Šele da uđe, da ih izlomi tamo, da skrive penal, i niko nije hteo da puca taj penal do Pižona. I Pižon dade taj jedan nesreći gol. I naravno, ovi nisu mogli da se dogovaraju. Ovi su odigrali onoliko koliko im treba, Španci i Severni Irci, da bi prošli zajedno dalje. I eliminišu tako Jugoslaviju da im ne pravi problem. Znači, to je uvek bilo tako. Tako da, znaš, sad imati očekivanja, ako si... I mislim, ja ne, ja ću iz sve snagi sa ovolikim srca navijam za ove naše dijabole. Jel ih volim, jel? Majke je mila. Ja ovog Mitra koji ono... Brate, o, brate, o, brate, ja ti kažem, brate, brate, brate. Brat Mitr. Znači, ja sam gledao sve utakmice Fulama zbog njega. Ne mogu da vam opišem to. Sam bio oduševljen, ono, od kako ga je Jokan doveo. 5 godina nisam ništa drugo gledao, nego, brate, Fulam. I on je neviđen, on je tako iskren dečko. On je jedna suštinska dobričina i jedan sjajan tip.
Ja kad sam gledao još u Partizanu, pa sam cigančina, ne možeš da veruješ. A ja sam bio u fazonu, ovaj dečko je ono dar s neba, majke i mile. I kad ga je odveo, ovaj, ja mislim, Jestrović u Anderlecht, pazi, Šiptar ga je trenirao. Šiptar trenira Mitra u Anderlechtu i stavlja ga na devetku. Znači, te njegove dve sezone u Anderlechtu, ja sam to sve odgledao. Tako da sam ja najveći obožavalac Mitra, zaista. Još dok niko nije znao da je Mitar Mitar. Nije ni Mitar znao da je Mitar. Ja sam bio u fazonu, ovo se ne propušta. On je fenomenalan tip. Vidjet ćemo. Mislim, želim nam sve najbolje kao i svim ostalim sferama, ali treba biti pametan. Ljudi prosto treba biti pametan. To je sve što mogu kažem. Hvala puno još jednom. Mi, naravno, nastavljamo našu potragu za slobodom. Bićete obavešteni ko su naši naredni gosti. Biće sigurno zanimljivi kao i ovi do sada. To je to. Hvala vam što ste imali strpljenja da nas slušate, Boga mi, dva sata. Dva sata. Hvala vam puno. Hvala. Hvala.